Ćao ljudi, četvrta epizoda Keš kolica i šmekerica, što bi rekao Kristijan Golubović. Keš kolica i šmekerica. Gledate novu epizodu ovih dana, čisto malo da se upoznajem sa ljudima koje ne znate gde možete da kontaktirate za neke delove i tako dalje. Šta bih vam rekao, i dalje nisam završio taj specijal, tri komada, jer hoću da baš lepo izgleda emisija onako kako zaslužuje. A ova epizoda je da premostimo, što se kaže. Neću da vas lažem. Subscribe, like, share, brate. Yeah. Brate, ovo je Mazda 323F, brate, to je moj ćale vozio, kupio, brate, prvi na sajmu, kad je bilo. Da, a? Gdješ se zesti? Da. Šta je, u fullu, a? Dobro, u prvoj boji. O, bre, brate, šta bre, u prvoj boji? Stvarno? Ima neke spoilere za njega, da mu stavim gore. O, rođeni, vidi stanje, brate, vidi stanje ko devojka, brate. Pa 20 godina stoji. O, matori. Ima neka sitna oštećenja po njemu, od rđe. Koji flow. Ove godine nisam registrovao, možda ću naliko, sad imam 4 auta registrovani i 2 motora. Brate, mora počneš se kurčiš, mora se kurčiš, brate, pa sad. Pa nisam ja od tih gde. Pa nisam ni ja. Ja i ti možda se družimo, ali pa to ja sam, dobro, ne, kad kažem kurčenje, mislim na druženje. Ja sam iz BMW-a, ja sam BMW, a ne samo kad ga vozim. E, vidiš, to ovi iz BMW-a kod nas nikad nisu shvatili, razumeš? Da, ja vozim od malih nogu, u osnovne škole vozim BMW-a i Japance. To je bra. Mi kocka u prvoj boji, fabričko stanje isto od njega, trebam neke sitnice, okoli Marije, znači ispravan sve. Evo je 2.5. Jao, jao. Još jedan 2.5 koji se vozi, trenutno mi u Smederevo, dao sam kolegi, sad sam ga registruo pre 3 dana. Dva probera, 170.000 i 100.000 km, samo, turbo. GSI, 10 godina stoji u fabričkom stanju, Kalibra. Kali, šta je ovo, ko su? Alfa, 164, Camper. T4 je drkan. Ali kampere nema niko. Ma nema bre, taj. Znači, 8 godine gledam na internetu, nikoga nije nikad prodao. Kocka kupe. Kaži mi, brate, oko ove kockice, šta se dešava? To je bio pravi M nekad, pre 25 godine. Ja mislim da ga toliko imam i 30 godina. Stoji propovi. Nisam ni svestan bio da će to da ima sad veliku vrednost. Pa šta je motor unutra? Motor je 2.5, unutra prodat je taj M u Sloveniju, nekom za trke i ostao je taj 2.5, radi ispravanje, ali je propao. Skinuo sam ja oklope, tražim neku karoseriju. Po šestaka da mogu da ponovo te oklope nabacim i da gurem. Inače sve sam radim, ne imaju farbanje, mehaniku. Prvi, ja ti predlažem ti da mi napravimo jedan, a? Ako ti imaš to sve. Slušaj, taj će da se napravi, samo kad budem našao neku školjku, ali ne mogu, tragam niko da mi proda neku školjku. A, brate, ima neka srednjoškoljka. Srednjoškoljka neka. Kako misliš srednje? Ha, jebate, treba neko školjka u šestaka. Da što volim da vidim da stare, da ga, stare da table kad vidim, brate, srce mi zaigra. Kao iz diskom pozadi, šper, sve to kako propada. Špera? Da. Oklope sam te poskidao, on je dovde imao oklope, felne od Ferrarija. Ne znam, iz Srbije ko sve nije dolazio za te felne da pita. Da. Mamicu im jebem, svi su hteli da očerupe. Te bra, kakav si car, brate, ovo nisam očekivao, brate. Moj burazer, pa to. Te, bra, moj, hvala ti. Ovo nema dalje, bro. Da treba da budeš pravo kod nas. Još ja rekao, brate, zbog bare, ono, bladi meri, brate. Hvala burazeru. Da si mi živi zdrav, brate, moj. Stvarno si car. Čekajte, brate, zagrlim. Kad sam tu, pazi. E, da, mogu da vas slikam? Samo malo da mrde, e. A, jesam, pa kako jesam. Hvala te. Ajde, bežim, brate. Rokate, a? Ja, ovo za hvala jedu. Later. Maksimum do.
sedmica se vozi svaki dan, ali nešto je počelo da lupka. Od kad smo skidali alnaser, nešto se čuje i izluđuje me, brate. Tako da, došao sam u Pro Sport ko moje braće, znači bivši AP Sport, brate, ovde smo, barem ja, od 2004. 5. Godine dolazim. Tako da, sad ćemo da utvrdimo šta se dešava, brate. Došao sam malo ovde na pajpove, brate. Nisam ih vidio dozdo ovako. Evo ga, Viktor Ubica. Evo ga, brate, evo ga, to je taj šraf. Ajde da vidimo, brate. Ajde da se zategne pa da vidimo da li je to to, brate. Odakle mi je krcalo malo. Ej, gru. Ej, čas, Ivan, Ivanović. Da. One hour later. Došli smo kod brata Ere, za stakla i Sibere, brate, jedini burazir koji već godina ovde u Beogradu radi posao, brate, evo. Neko je obrnao ovaj prekidač za šiber napako, kaže, zapušeni odvodi. Burazir, stara škola, šta kažem? Šta kažem? Evo, gotovo. Šta? Ne upada već? Daj da vidim, majke, kako? Sad ću ga naštujemo. Nego sad ti radi sve normalno, komande i otvori i zadrži gore i sve. Ono na kant? Da. Kako, bre? Evo ti, gledaj se. Šta si mu radio? Evo ti ga za brzu vožnu, za oko put. Hopa! Na kurčin? Čekaj, malo ulegne i dalje, a? Čekaj, tako. To je sad, brate, jedan deo posta. Eno ga Čala tamo, on je glavni jebač. On je glavni jebeš, brate, kod njega sam 2007-2008. Batonije, se sjećaš 2007-2008 kad smo cepali rakije ovde kod tebe? Sjećam se drugo. Gori, gori. A? Gori, znaš koje? E? Boba Vasa, koje? Jao, nemoj, to ne smijem da otkrivam u emisiji. E, ovakav prsten sam uvek hteo da imam. Bato, kad se sjetim ovde, GTI-evi, TDI-evi, kaj je to bilo, brate? Ne, ozbiljno, ako hoćete, stvarno, ako imate problem ili sa šoferkom, ili sa šiberima, panoramama, dođete ovde kod brata na Mirjevski bulevar. Era glas, brate, kida, znači jedini zna da popravi to, ono, na nivou. Da ti možda ješ da radiš dalje? A ono što je zapašeno i dalje, kako su to? Čekaj, bre, polako. Kaži mi, šta si radio s onom Benkicom Cabrio? Cabrio je tu, burazirova, znaš da krov i dalje ne radi. Ne, ne. Rešio sam krov bio, kod jednog matorog strugara. Napravio onu... Sve, brate, i kad mi je poslao klip ortak da se otvara i zatvara na dugme, ja... Jesam bolje stoji ova strana, pogled. Može, brate, još gore. I, brate, matori strugar reši na dugme, kad sam video klip, brate, ono bukvalno digo mi se, razumeš? I sad na eBayu imaju ono nešto, pošto svi imaju taj problem, ima ploča sa 4 brezona koja drži makaze da se ne dižu na gore, nego da idu u ravni. I brate, ovaj kaže, ma nema da makne, nema da makne, ja ga poslušam i 3 puta digo spustio i pukne opet, brate, i sad razvali još više. I taj ortak, ne znam, nešto se naljutio na mene, pa ga nema, brate. Ova strana je do jaja, ona nije. Počeli. Što bi ti rekao, čekaj bre, polako. Čekaj. Vidi liniju, brate, to je to. A nema, brat ga rešio. Godin iskustva, brate. Ko je Ero Ojdanić, brate? Ero Ojdanić, dobro. Šalim se. A nije šljakao, brate, kant i bio prekidač naopako. I sad bato slajduje sve, uleže. Bilo ono dam... Bilo ono dam gaz, brate, ono krene vetar da du. Brunamo malo vode, ovde zemlja je ušla, bila ekstra. Evo ga, brate. Evo ga. Ide? Sliva se. E, bravo, to je to. Znači, ne zadržava to vam. E, sad dok to napuni ovde, dok to ne izađe napolje, ali pitu je da ovde izlazi, vidiš? Gledaj. Znači, kad ovde izlazi, da je ovde prohodan kanal i sad to se sliva unutra i izlazi napolje. Ne vraćamo. Sviški, ovde nemaš tu jednu žadicu, nemaš ovde. Approximately 10 hours later. Brate, ortak šmrče iz kamere, brate, šmrče kameru. O, brate, ovo je 50 evra, brate.
Idemo dalje, idemo dalje. Yeah, baby. 3 days later. Al brate, nema kraja ovde. Poskidali smo lajsne. Evo me kod Mede. Ovde na Bežani. Bata radi preslačenje. Neba, interijere. Tu su i momci iz Kobre. Ovamo rade folije. Tako da sad sve to ide kod Bate. Hidrografika Leskovac. I Tebra ovde u braći Jerković u Zaplanskoj. Znači, kad god tražim nešto, brisač neki da mi treba, da nema nigde, sijalica, nešto i sve i svašta, dođem, brate, ovde, u dark shop, razumiš? Evo vidite, i devojke prolaze ovde, ne samo muškarci. Znači... Kola moraju da se srede. Moraju, što kažete, izvinite? Kola moraju da se srede. A moraju da se srede, jer tada više vrede. Da, ko je? Moraju svi da gledaju, ne vredi. Evo ga, šef, ovaj mi uvek pomogne. Ono što je jedinstveno u dark shopu je što imate i uslugu montaže, ono, generalno gratis, generalno gratis. Možete probati uzeti. Možete probati, hvala gospodine. Levi. Zadnji levi. Zadnji levi senzor ili ležaj. Ili sam senzor. Ili senzor jack ili kabel iz kućišta. Treba izvaditi senzor, očistiti dobro gde leže senzor, zna drđa da se poduče i pravi problem. Znači izvuče se senzor, ako ne može da se izvuče, polomi se novi senzor, a se očisti može, dobro. Izlazi. Leži ste i onda se vrati lepo senzor. E, hvala vam. Žuta ručna, ovaj senzor. Da li bi se udala za mene? To je pozicija našeg brata Mikija. Brate, je li jesi ti Mioslav? Mioslav. Mioslav ili Miroslav. Brate, kladio sam se s ortakom, znači upravo sam dobio 70 evrića, brate. Nije velika opklada. Miloš. Evo, brate, ovog brata čekam već jedno dva meseca, zauzet je non stop i inostranstvo na terenu i ovamo i onamo. Znači, bata je za BMW tata. Rešava odmah. Znači, rešava odmah, znam mnogo ljudi ove, koji ne znaju ni gde se ubada. Jack, brate, od dijagnostike. Tako da pozdrav za sve programere, youtubere i tiktokere. Mija ga kida ovde, brate, vidi ovo, nikad lepša scena, brate. Još sam sinoć gledao Boomer, drugi deo, ljubavna priča, to je to. Tako, ljudi moji, a kaj, je li ti ima na Instagramu, brate, negdje? Kako mi te rađu? Ma Mioslav Petković. Petković, e, to, brate. Nek zatvori EGR i nek opere oba protokomera. Au, znači, tuširanje. I evo sad malo kako se ugrejao, malo regulisao rad dizne. Opet tu treba da se čačka, ali ono, nije kritikale. The next day. Novi dan. Ja sam stigao, malo taksi, malo peške. Dobar dan. Dobar dan. Mi ovde ne gubimo vreme, kao ni vi. Ovde se radi opasno. Gde si, brate? Ivke, kako si? Evo dobro, hvala na pitanje. Kako si spavao? Pa, slabo. I ja isto. Ovih dana baš sam komentarisao juče sa Smoke Mardeljan. Nešto baš teško spavamo, da li je to do vazduha u Beogradu, u Srbiji. Čemu se radi? Ali to nije razlog da mi ne odspavamo večeras. To nije razlog da mi ne završimo ovaj auto. To... Da napravimo avion. Brate, ovaj auto izgleda sve bolje i bolje. Ove... Pitalo me par ljudi kao je na prodaju, znaš. Ja kažem, pa jeste, 15.000, sad je 20, posle tvojih folija sad je 20. Tako da, ko bude hteo sedmicu, slobodno nek mi se javi. Možete naći tu pakovu kasetu unutra iz njegove sedmice koja je prodata za 2 miliona eura nekom šejku. Tako da, ta kaseta vredi samo 200.000, na vezi smo. Sad je vreme i za obrezivanje voćki, ono, znači ceo fazon, prskanje. Evo, ovo je još jedna stvar koju moramo da rešimo, štopaljke. E, dobro, nećemo da vas gledamo, šta se pokrivate. To bi rekli ljudi. Triler, ali ovo je čista sapunica. E, sad će već da misle da je palma u kolima, brate. Dok su mogli da me vide, kažu, ama, to je džus bleja, brate, zezanje. Sad zatamljena stakla Jagodina.
Ovo sam mogao ja, brate, džus, stari frizer, škola za nego lepote. Dva auta, moći ćeš i ti. Da, što je najgore, matore, da radim neke stvari ovakve, pipljive i to. Ja sam pizzajzler, brate, verujem da bi bio dobar. Te, bra, poslao sam poruku sinoć, on me kaže, ceo dan je u putu, ja očekujem odgovor danas, javljam i sve. Da, kad budeš imao vremena, brate, dobro je ono, znaš. E, sad ide specijalna spravica koju samo Ivke ima. Je samo ti imaš? Da, može da se kupi. Može da se kupi, ali niko neće kupi. Brate. Sprava je za merenje toplote i zaštitu od UV zračenja. To je zaštitu toplote. Znači, brate, uređaj za proveru. Videli ste, na primjer, onaj uređaj što meri gde je auto gitovan, gde je deblji tanji sloj. Tako i ovaj uređaj govori sve. Zaštita od toplote 99,8, 97,5 i zaštita od UV zračenja 99,7. Bato, pa ovo je kao najskuplji Ray-Ban, vrh maturi. Znači, sad sam bezbedan, a? Preko leta. Toplota ne ulazi u auto. Pa sjajno. Koža ne gori. Za negu vašeg lica, za tamiranje stakala.com. Tutto finito. To je to, bato. Drugi line. Shadow line. Čuči, brato, zove boje, vi kako je elegantno. Prednje stakla. U dozvoljenoj meri, pozadi, isto dozvoljenoj. Sun control, bato. Auto, imaš potpunu zaštitu od sunca, koža se neće više grejati, 95% zaštita od toplote, 99% UV zračenje, tako da... Ja dobijem atest, brate. Atest će biti za 2 dana maks. Znači, to je to, brate, rešili smo sve po zakonu. Rešili. Brate, kažu da si najbolji, vidjet ćemo do kraja leta, ti javljam sve utiske. Meanwhile... Vidi, matori, od jutro se radim, znači prso sam, evo me, maks poliranje, vrate, ovde smo na vozlucu, ovde stepe. Ne, pio se sokovi, isključivo. Brate, nista u Makedoniji, ono poliranje je džabe, vrate. Pukla stopka, vrate, tako da došao sam ovde, vrate. I ovdje je pukla štopka. Dobro, samo mi reci jednu stvar, jer radiš koji sebi. Je ovo gledalo? I bolje? I bolje da gledalo. Pa nema, brate, vi. E, a on, a pola ne, sata. Ne. E, vidite ovo ovdje, znaš, ono, brate, tunjevina, ono, znaš, ključ za konzervu, znaš. Dobro, vidjet ćemo kako će da ispadne. Kupio sam na otpadu u desnu. Sve su popucali, jedan sam našao. Nema nigde, brate, samo par 200 evra. 200 evra, brate. Kakva za sjecanja. Golub garadina. Matori, kad mi stigne pršuta, zovem te. Samo nabavi bolji nož. Vidi, matori. O, ispalo seks. Pravi germani style. A sad ćemo vidimo šta se dešava. Ovo je ubrzan snimak, da znate. E, a ako mi nešto ide na kurac, na E39, to je ovaj stop, brate. Znači, ovo je treći put. Nemoj. Brate, treći put farbam ovo, majke mi, da snimaš, brate? Snimam ovo, brate. Ne, pitam, zato što pitaju ovi izražije, brate. Ton ide, radit ćemo. Idemo, res. Ali ima ruku, brate, a? Da, brate, ali levom, brate, pa nisi svestan. Pazi, nemoj kožu da ofarbaš. Jao, gled, curka, brate. Au, nemoj. Pono. Nemoj suze da praviš, brate. Je, brate. Plače stup, brate. Ne plači, brate. Dobro je, baći drugu ruku opet. Dobro, brate, drugu ruku opet. Snimaš ti, brate. Snimam ti. Koga nemoš... ja plaćam? Čaplaš, brate, ovde, loše kamerman.
Jesi zadovoljan, kako je to ispalo? Tu gore malo, to. Nisam, brate, to dobro prozor za štiti. To, nemoj dalje. Odlično. Brate, izgledaš ko neki grčki bog, brate. Majke mi, brate, bukvalno ono. Zevs, brate, to je zbog brate. Ne, kao Zevso, brato, tetka. Ovako je tebi, jesi zajebao, brate, sad ne radi. Ko ne radi, vidi ovo, evo je druga ruka. Pa nisam, brate, namer. Pa nisam namer. I, brate, nije opran auto, ali bato peru štopaljke, vidi ovo. To je to, mile, momci, bravo. Šta da vam kaže, evo ih, evo ih. Evo ih, ne, njih dvojica su radili. Oni, oni. Nemoj da snimaš više. Nego, brate, gle kako sam u farbu stubove. Video, ne, majke mi, bre, video. Ovde je malo čurknuto. Bomba, brate, bomba. Bomba klaman. Mihin. I Audi CVK, pa mihin stavljamo. Tomorrow. Da se ne lažemo, hidrografika, Leskovac, nove lajsne, u fulu, kao staklo, crne, sijeju se kao pasija muda. To je to, bata ih je sredio skroz, montiramo. Ovde smo kod Mede Buraza. Meda auto, tapetarija, bežanija. Dođite kod njega za neba, sedišta, tepihe i sve živo na kolima, a ovde evo buđimo. Fijoku, brate, navato sam kod Miljka u Kragujevcu. Hvala, čika Miljko. O, brate, ja. Style 32 custom. A šta pričamo danas, brate, Style 32, a sad custom? Pa imamo svega. M paralel custom, Style 32 custom, šniceri custom, šta god hoćeš. Možda primimo šta god hoćeš. Pa baš ti hvala, brate. No, ne znam, kad primam platu, na koliko rata dajete? Mora vidiš sa izdavačkom kućom kad će ti platiti. Znaš kada će mi plati? Nikad. Ovo bi stavio, ali brate moram da spustim auto na pod, a to ne vredi. Ohoho. Ohoho. Primaš mito, a? Primam mito i korupciju. Svi kažu brate kao džus, snimaj sebe više, ko da... A kad se snimam više, kažu pum je kurac džusa, evo ga Meda, brate. Meda tapetarija. Jebote, da me. Au, brate, ovde je već gužba, trebali smo štikle da ponesemo. Šta je ovo? Brate, izgledaš ko da radiš obezbeđenje, brate, u nekom klubu, a ne felne, brate. Jaki smo, jaki smo. Bez dvojke. Uf. Te, brate, ja sad vidim, brate. To ko sada ti mene da pitaš, je Đuse, možda ne snimiš neku reklamu, neki džingl, ja kažem, brate, imam ovaj bit, imam onaj bit, brate, znaš, ali ne mogu sad ovo, ovo mi je zauzeto. Šta je problem, brate, da sklopiš jedan komplet felni, brate, aj sad, ono... Nikakav problem. A nikakav problem, brate. To je najmanji problem. Pa, evo, znaš šta mi isto kažu, brate, kao, Đus, kao... objavljuju kao koliko šta košta, kao ljudi vole, čuju cenu. Šta čuju cenu kad nemaju pare? Opa, Hardy. Nije. Nije, šta je? Competex, Swiss Design. A, Competex, pa me. A te nisam ga vidio od Koponika 95. To. Uf. Pa burazero, pa šta je? I šta je sad problem? Ništa, sečamo, pravimo na 19. Nemoj na 19. Na 20. Smanciš. Cvanciš? Kako kaže? Cvanciš zola. Alpina švac. Ovo imam. Znaš kao sličice. Brate, neću... Vidi ono. Jo, matori. Čekaj, vidio sam dve stvari u isto vreme. Prvo Azeva, brate. Ha?
Te bra, znaš šta ti predlažem? Šta? Daj bre, baci neku polišku sad i odmah montiramo na auto. Hamane, a? Pa idem odmah, šta kurde? Šamane. Brate, vidim da me Haman oće u posljednje vreme. Ba, kupimo tu fale neki delovi, ali napravit ćemo. Koji bre delovi? Mora se menjuju rubovi. Ma ne moraju. Kao? A ovi šamane? Kao, ma ne moraju. Ma, ovo imam. Jeli, brate, koliko vas zelanata krijete ovde uspravno, stoječki ono? Može dosta stane. A? Ili ako kombi stane 50... Kamil, Kamil! Get out! Get out, Kamil! You are killing me, my friend! Samir, turn left, Samir! U, ovi plehovi mi trebaju, brate. Mali. Čekaj, a šta je ovo? A šta je ovo? A šta je ovo? Evo, baci pogled. Ili što bi se rekao, baci dvogled. Ovo je tvoj neki proizvod. A? Da, da. Kad je berba, brate? Početak kad, marta. Kad hoćeš, bro? Zabereš boju. Sveža. I to je to. Boga mi, vana se ne zajeba. Nikad. A sjećam se, brate, kad smo skidali, brate, poklopce, brate, na Dorčulu. To. 92. znaš. A vidi ovo. Sad ću odmah u komentarima, kao, sine, ti si 92. bio šesti razred, Đuse pukao, ne zna računa. Brate, da, ozbiljna priča. Ono, ko da ti baba štrika Nike. To ti kažem. Ima svega. Ima svega, brate, ima svega, brate. Kaka stilik, brate. Ima i maje neke. Brate, ovo je zanišlije, isključio da se majemo. Brate, eto, koga zanima... A mene je najviše zanimalo, Ivana samo skine kutiju odade. Vozi future, brate, omiljene felne. U prvi pet, mislim ja imam ono pet modela na koje bacam drkicu. Eno tamo još ima, znači za kasteme koliko hoćete. Tako da ako vam trebaju future, zovite, brate, Vanu. Špricer. Vozim šnicer, pijem špricer, brate. Samo hladan. Danka, znate Danka, Danka Felnu, pogledajte kakav je ovo doček, ovo nema nigde, brate. Nema ni u Italiji. Brate. Još se puši. Hvala ti, Danko. Mi imamo lešnike, ali nismo veverice, brate. Evo me, malo došao sam u Trstenik kod mog brata Šomija, ovde u Amerika klub, ovde crtamo grafite, blejemo, slušamo rock'n'roll i punk, ali nisam došao zbog Šomija, kod njega i dolazim, brate, često. Došao sam kod brate čoveka kog juri cela država, ali za delove, brate, za BMW-a, a to je Dobrica, brate, dobri. Ćao, pozdrav. Dobri naš brat, znači vidi. Bata je čas u Austriji, čas je, brate, u Srbiji i kako ti da znaš kad je on ušao na granicu, kad nije, znači mora da imamo šemu na grani, uvek brate. Uvek to za vas. Ma uvek to za nas, brate, ali za par nas. Evo, počeo je nešto u poslednje vreme da mi se javlja na telefon, inače, brate, svi ga jure, brate. Pa šta ti je, brate, što se ne javljaš nikom? Nema se vremena. Pa nema se vremena. A, kako, šta radiš? Borba, teška. Borba, brate, juri čovjek ono, ali ima delova, masu, može nađi sve. Sve za to. Ali imaš, brate, vidiš, znaš šta, nikad mi nije pokazao onaj njegov štek. Znači, odvede me ovo, znaš, komercijala, ono, a ko zna, brate, a? Imaš negde... Pa ima robe. Pa imaš negde svašta, brate, a? Kad si počeo raditi s delovima, brate? Zadnjih 4 godine, aktivno, ono, 5.30. E36, E34, 28. Dobro, imate na forumima, svi imaju tvoj broj otprilike. Imate da. Na Google-u? Facebook i Instagram, Kostić Dobrica. A kad ukucaš na Google Kostić Dobrica, izađeš ti, brate? Da.
To je to, brate, Kostić Dobrica Trstenik, znači šta god nam treba, evo sad smo tu u pregovorima da iščupaju neki šper, brate, da napakujem na kocku ono, da bude mi ja facaje. Ne možete samo vi, brate. Vidimo se uskoro opet, kad stigne neka vruća bembara i neke felne, trenutno jurimo lajsne, brate, za kabrio. Pozdrav za sve. Če budu lajsne, brate? Pa kako da ne bude? Pa ja sam lajsnirao već. A, nemam sponzore, ali... Moje bembare... Ja svake noći perem, poliram i znam da sutra ujutru ću se voziti sam i od sebe svaki dinar ću da dam. Iako nema sponzora za moju emisiju, iako neće da ulože budžet za keškolica, nema veze, sami ćemo finansirat i nemoj me više dirat, jer mi smo tu. Moje bembare i 357 puta prodao sam sve, ali nikad neću se odreći od nje. Moje bembare. Tomorrow. I ljudi, još nešto što bi moglo da bude baš zanimljivo, pošto sam nestrpljiv, da sredim zvučnik. Dođem kod brata Slaviše ovdje u Šapcu i gledaj, bato. Ima gumekse. I brate, gledaj, pošto je pukla guma od sunca, rek, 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 malo na nožić, malo špagetica. To su ovi. Oh, brate. I završimo zvučnik za 2 minuta, fabrika, a? Slavke, ludilo. Ko je to lepak, brate? Sintela. Znači, može se uradi čovjek. Ali lepe se one za buferima. A da. A nema. To je ta priča. Kak si povezao, ga pojačala ili se radi? Ma ne, ovo je sve fabrički, znaš, ono, ne, muzika njihova. Ma da, brate, samo da ne prdi, jer ja bavim se muzikom, pa mi pun kurac muzike, iskreno, ni ne volim u kolima, ono, da trešti, znaš, više volim da pratim vožnju, ono, razumeš, da slušam motor, i ovo, i ono, desi džus, šta radiš i to da mi mašu, razumeš. Koju muziku slušaš? Poslušam, brate, uglavnom, ovaj, techno, rock'n'roll. I Sinana Sakića. Sinana. Po potrebi. Sinana, brate. Sinana sam poznavao lično. Jeste, bio je čovjek stvarno. Takav nije se na estradi umetnik. Evo za mlađu ekipu koja ne zna, čisto da vidite. Da znate... Koje plus, sad ćemo brojšiti. Koje plus, koje minus, gde je bas. Evo, spojite žicu na plus i... Membrana izlazi napolje. Membrana izlazi, to je bas, znači... I na toj strani je, znači, na kojoj strani plus, evo vidiš, znači ovo je plus. Vidiš. Tu je plus. Tako je. Ako, evo viš. Ako kreneš kontra, evo recimo ako je minus, evo, ona će da uvlači unutra. Vidiš, ulazi unutra. Da. Znači minus i plus, ne, minus i džus, ko Amer i Rus. A te, bra, gledaj ga, čovjek se pojavljuje sa slobodom, brate, 1000 kao, ovo je još jači od mog, ja imam 700 kabre. A nema, ovo je već, brate, ovo je već ekipa, brate. A ovo je tvoj konov. Slušaj sad zvuk, brate. Ga menjali dok je postojala fabrika, 2006. na kraju završila fabrika, ugašena. Eto koliko godina to, taj isti tip se proizvodi. Pa nema. Ovo je 1020 jeste. A bato, znam ja šta treba da kupim. Evo je, brate, ekipa, kažem ti, ko zna koliko nas ima na teritoriji bivše Jugoslavije. To treba popis da se uradi, popis stanovništva koje ima slobodu u kući, brate. Te, kakva bolesna mašina. Brate,
ne bi li mi ludi, znate onaj osjećaj kad vam na tabli ono izleće door open, desna maglenka, pozicija, migavac, rikverc, ovo ono. Brate, evo danima tako, naš, kažu ti si pukao, ti nisi normalan. Ali ja me opet kod Ace, brate. Došao sam i došao je momena da raskupusa ovde sad sve. Ja zovem Fabrija, kaže Fabri, brate, nisam kući, sad sam izašao, tek sutra. A ja uvek tu nestrpljava, ne znam zašto. Zove Fabri Bugarčića, Bugarčić kaže, dođi, imam bravu, jebote, brava. Imamo celu bravu, zato što, brate, na 39-ci brava na stubu ima onaj pipak, a ova ima, brate, mikro, onaj pipak unutra. I, ovaj, i moramo, brate, menjamo celu bravu i jebi ga, ne veze šta. Ljubav je to, brate, ljubav. Evo, njemu pričam, brate, da proda ove Volkswagenove sve i da uzme jedan BMW, brate, realno. Evo ga, brate, sve na mestu i to je to, viš, opa, opa. I nema više na tabli da stoji door open. To je to. Sad, Aca, zamolio sam ga da mi zameni ABS pumpu, pošto prijavljuje tamo greške non stop, pa i na dijagnostici. I evo, menjamo, vrate, iskapiram da je to pump my ride. Znaš, kao, ne pimpuješ pičke, nego kao pumpaš pičke, kao... Ono, riba ti kaže, pump me, you are the pump. Pump me, and then just touch me, I want to get my satisfaction. Satisfaction. Pa i sad, meow, hvala ti puno za sve ove sitnice i završne radove. Da nema tebe, ja ne bih znao šta ću. Dođem na mišar kod Ace i bata mi sve završi i što treba i što ne treba. Dok ne valja. A to su sitnice koje džusu mnogo znače, a znam da znače i vama koji vozite BMW-a, jer umeju da iritiraju čoveka jako. Dobre, brate, ne svetli više, mamu mu jebem da mu jebem. Dobre, dobre, mile, bre. To, mile, konačno, brate. Jer mi imamo lešnike, bre, a nismo veverice, ej. Sve uđem u kuću, ko ludak, u 10, 11, 12 i samo ono, istučujem se opere, ne vidim ni žene, ni djece, ni sve. Samo ovako. Tvoje ogledalo je dobro. Je ti ogledalo kao ogledalo dobro ili da, ima? Da. Da uzeš da prebaciš samo ogledalo, ovaj je okej. Okay. I evo me kod Nikole u Obrenovcu, to je jedan od ljudi koji, brate, ima sve, a uvek kaže, pa ne znam da li imam. Znači, znaš koliko tih faca znam, brate, kao, brate, ili imaš ovo? Pa ne znam, nema, druže, nema. I onda dođeš na tavan, brate, a ono, sve, brate. Znači, ako vam treba nešto od delova za 39-ku, zovite Nikolu iz Obrenovca, dobro poznat svima, ima možda još... Ali, koliko ima još 1-2 lika za 39-ke, brate, nema vas mnogo, a? Da, to je to, posle kažu, brate, nemoj voziš ta stara sranja, nema delova, ima, brate, delova. Nemoj da vas niko demorališe, znači, kupujte, brate, kockice E34, E39-ke, uzimajte, 38-ce, brate, dok još ima, a ima, znači, samo morate malo da odvojite malo više vremena. Evo sad što on kaže, ne viđam ni ženu ni decu, ja, brate, ih viđam, ali, znaš, kao, nema ni mene kući, brate, i razmišljam sve više ovih dana, šta je to u BMW venama što me tera drugim BMW-ima. Pa da, Vajići će, brate, sad tu farbaću tamo ovamo po nešto, tako da... Ovo je dobar. Izglob je dobar, unutra je ovo dobro, nema da ljulja, samo ogledalo je malo lošije. Tako sam i ja, brate, zglob dobar, nema da ljulja, ali, brate, ogledalo loše. Pazi ovo, brate, reparirana ramena, sve u folu, brate, pogledo, znači sve na stanju, brate, šta god ti treba, znači, a gde su glave, brate? Glave? Jel imaš glave? Urađene, pobrađene? Glavu. Pa ne, mislim, ono, head and shoulders, znaš. The next day. Ja, vidiš, brate, jedna ova plastika kod retrovizora mi je falila na sedmici, bože. Sad smo je zdipili odavde. Sad ide, brate, ABS pumpa po dijagnostici. Mi prijavljuje nju, a na 39-kama stoji ovde.
a na sedmici stoji ovdje. I sada, da li je to isto ili nije? Će vidimo. Evo nas opet kod Ace na uredu. Brate, jesi našao žensku od prve epizode? Jesam. Jesi? Stvarno? Ozbiljno. Jebote, stvarno? Stvarno, majko. A ovo, brate, svaka čast. Znači, brate, ako nemate devojku, a majstor ste, morate da budete u emisiji Keško lica, jer Bato Đus je provodađija broj 1. Danas na sedmici, pošto su probili zvučnici, brate, ovi, sreća pa nije morala da se skida ovaj tabla. Nije morala polica da se skida, ovi, Nemci su napravili, hvala Bogu, ovde poklopac i bab bab. Znači, ostavili smo fabričke zvučnike, evo, vidite, brate, Nokia, 40 vati i to je to, brate, ima 4 zvučnika od 40 vati i to nam je sasvim dovoljno jer onako slušamo kasete i taj sažvakani zvuk, on je pravi old school, tako da to nam se sviđa. Kako je produvo ovaj, brato, vidi ga, raspo se, razumeš, prdi sve vreme, ono, ja reko mora, ne mogu više. Tako da sad ide, brate, evo ga, polovni ovde. To je to, brate. Kažeš da probamo, a? Ajde da vidimo da li će da prducka. Prducka je jedan i dalje, ono, ovaj, kupit ću nove sve zvučnike, nego ovo privremeno samo da me ne nervira, vrati. A nervira me ovaj jedan, ali završit ćemo to sutra. Pitaju ljudi kad nema epizode nedelju dve dana, kažu gde je ovaj džus, šta se dešava, zašto nema nove epizode. E pa ovako, pošto se ja nikad tu ne foliram, otvoreno pričam s vama, mada mi mnogi kažu da bi trebao malo da bacam žvaku, evo ovako, nema sponzora, brate. Znači, tražim sponzora, znaš. Znate onu pesmu Žaklina traži sponzora od Sunshine, ovde džus traži sponzora za emisiju. Znači, bato, cijela ova proizvodnja košta, razumiš? Ne mogu ja da pravim 6 epizoda, 4 epizode mesečno. E, na 38-ci su stavljene hibrid turbine sa nekog novijeg tipa, to se ja ne razumem, ali zato su tu braća koje razbijaju prvaci države. Tako da, vrate, tu je Mare Sayonara. Napravimo puno veliko djelu konja, vrate. Mare Sayonara i, vrate, super Mario ubica na mestu. I naš brat. I sad ćemo da odradimo to mapiranje, zato što u razeru, znači, ulećemo ono kružni tok, sve 120, razumiješ, sve sam preračunao. Šalim se. Targijelom besni konja, vrate. I tebra naš, ono, preračunam sve i ja, vrate, dam gas i ono auto, bup, ono, potone, razumeš? I potopi ono bukvalno ko da ću da parkiram. I još ono jagodinske table, svi pu jagodinac, bre, smrade, je, mamu ti. Ja kažem, brate, ne znam ništa, bre, ovaj Beograd, znaš, nemoj se ljutiš mi. I tako, razumeš? Tako da sad moramo ovaj, taj odnos, taj vazduh, ovo ono, sve da sredimo i još neću ni da vam kažem na koliko konja ide. A dobro, daj im kažem, a? Brate, vidjet ću. 300, bre. 300 ima fabrički, brate, to nije fair, brate, to nije fair. Pa nije fair, brate, moramo da radimo downgrade. Hoću ja da budem šumaher. Staponija mi ćeo, mladih, brate, rasnih. Evo ga Šone, brate, ono, naš, ne ono noga na žardineru. Mare, daj reci šta si uradio, brate. Ništa, buraz, napravili smo, brate, mapu. Podigli smo pritisak turbo, povećali smo količinu goriva, brate. Ostavili smo smešu na fabrici, brate, digli smo turbo na 1.6, pa ćemo sad imamo kako se ponaša auto, brate, sa svim tim, pošto parametre nešto ne da da iščitamo, brate, morat ćemo da nađemo neku playstorijsku, brate, diagnostiku za njega. Te, brate, kao, da vidimo kako se ponaša auto, u stvari, kako se Super Mario ponaša. Nega ga Super Mario. Upa, te, brate. Ide, brate, sada mnogo bolje, brate. Ide Kamila, brate. Ne, ozbiljno, te, brate, nije imao, kažem ti, imao je tu knedlu, brate. Ne, ne, ide dobro sad, meni se ovo sviđa. Obzirom da ima 2 tone, brate, ko da vozimo tenke. 2 tone i džusa pozadi, brate, znaš da kažu svi, džus je težak čovjek. E, čuješ? E, čuješ? Remenica se čuje. Možda da remenica, da. Remenica se čuje ono što šeta, što smo malo pregledali. Remenica, dizna. Vrata. Matere.
Stage 3. Stage 3 plus, bro. Dobro, stvarno druga priča, znači sada auto ide mnogo bolje. Baš, brate, ono je bila knedla, tebra, nije išlo ništa.